Ovde u voćarskom mestu Novi Slankamen berba trešanja traje i prve trešnje zauzele su mesto u gajbicama. Beru se trešnje u slankamenačkim voćnjacima. Samo mesto i predeo apsolutno pogoduju ovoj voćki koja je obradovala proizvođače svojim ovogodišnjim izgledom, stanjem i kvalitetom. Plodovi su krupni, a sama berba ide dobrim tokom. Pre 7 dana smo počeli da beremo. Beremo sad trenutno kordi trešnju. Super, bere se krupnoća. Ova trešnja je krupna, lepa, zdrava, kako da kažem, nemamo... Nadamo, dobro je rodila, dobar je prinos. Trenutno se bere sorta kordija, koja je veoma zahvalna sorta sa puno dobrih karakteristika i bujnim stablom. Zdrave su, krupne su, nema da, ništa da je trulo, da je nešto oštećene. Zdrave su, imaju tu, nisu mekane tvrdnoću, imaju lepe su. Trešnja je ove sezone odlično rodila i sada je još samo treba pravilno ubrati. Berba traje i trajaće i u nekom narednom periodu, sve dok se u hladnjači ne popuni svako mesto za izvoz.